Gde se javlja problem kada treba napraviti vesti do 2 minuta? Šta ste vi sad čuli u ovoj diskusiji sa kolegama i naravno na prethodnom onom susretu? Upravo je to značaj ovog seminara što ste rekli, to je diskusija sa kolegama. Nama je bilo dragoceno da čujemo iskustva naših kolega sa lokala, jer prosto ja radim na Beogradskoj radiostanici, prosto iskustva iz Beograda su sasvim drugačije od iskustava sa lokala, tako da nam je bilo drago da čujemo koji su to problemi i zaista na licu mesta da damo neke savete i predloge i u tom jednoj odličnoj diskusiji, jako interaktivnoj, vidimo šta je to što muči naše kolege. Jedna upravo tih velikih muka jeste i kako lokalne vesti spakovati u 2 minuta. To je inače problem i za sve vesti, za lokalne možda još i više, prosto tu ima mnogo više podataka, mnogo više brojki, mnogo više nekih formalnih informacija koje svi dobijate od lokalne samouprave. Nekako su to još ona neka starinska saopštenja koje obiluju onim glomaznim rečnikom i velikim brojem informacija. Prvo je važno dobro selektovati informacije. Negde ono što mi pričamo jeste to da je vest zapravo nije ono što vam drugi plasiraju, što vama šalju iz vaše lokalne samouprave, vest je ono što vi doživljavate kao vest. Znači, pre nego što proverite ujutro mail, šta vam je stiglo od saopštenja, popričite sa vašim prijateljima, sa članima vaše porodice, šta je ono što njih muči, šta je ono što njima tema, poslušajte šta vaše kolege kažu kada sednete na prvu jutarnju kafu. To su vesti, gledajte to da ispratite što je bolje moguće sa što više informacije iz različitim uglovima gledanja, nekako da ne bude da samo govorite suve informacije, da ono što je neophodno, nekada što je radio drugačije od svih ostalih medija, što može dati u neku ljudsku crtu, radio je prijatelj, pogotovo je radio jako dobar prijatelj lokalnoj sredini, to treba iskoristiti, mislim da to naša radio stanica jako dobro već i koriste, ali naravno uvek sve može bolje, gledajte to, iskoristite što je bolje moguće, kažem, dobra selekcija vesti, negde svakodnevni govor, onako kao kada biste vašem prijatelju pričali šta je to što danas dešava novo u vašem gradu, tako pričate vašim slušalcima, negde, mislim da me svima dosta tog nekog zvaničnog ophođenja i to prosto onako negde asocira neku hladnoću i neku uzdržanost, radio nije ni hladan, nije ni uzdržan, tako da kažem, treći put ponavljam, dobra selekcija tema, pristup tome i ono, znači kada se biraju teme, važno je izabrati ono što interesuje običnog čoveka. Ali ste pomenuli i to, ono što biste vi želeli da čujete na radiju, upravo dajte svojim slušaocima, je li tako? Jeste. Mislim da negde smo svi preplavljeni vestima. Više nam nije glavni izvor vesti, više nije čak ni televizija, sad su to aplikacije, uglavnom sve dnevno novi imaju svoje aplikacije. Svako nas ima najmanje jedno, mi novinari čak i više, profesionalna informacija, prosto imamo više aplikacije. Tih, to je nešto ono prvo ujutro što uradimo, proverimo šta se desilo, kako su nas katastrofe danas snašle. Hajde da damo slušalcima nešto što nije to, što nisu neke vesti iz spoljne politike ili neke svetske katastrofe, dosta nam je ovih naših lokalnih. Dajte da im damo nešto što je, kažem, to svakodnevni život, što su vesti koje se tiču dece u vrtićima, koje se tiču kulturnog života grada, koje se tiču toga kako sačuvati decu od svega onoga čime ih bombardujemo upravo kroz te aplikacije za vesti. Znači da to budu neke teme koje su svima prijemčive i upravo ono što vas interesuje, negde što vi popričate sa vašim partnerom, roditeljem, detetom, slobodno to pričate i sa vašim slušalcima, jer to je nešto za vama zajednička crta svima.